Jeste ljudi, evo nas ponovo u reakcijama. Danas radimo top 10 penalti i savez, pa da počne. Skinuo nogom, jebote, uradio poluškarce, on na podu. Duhart Ronaldinho. Ovo je Ovo Brazil protiv Engleski. Ima da li bila Engleska? Ali ne znam. Drugi put. Dva puta skinu. Od one druge stative odbacaju se dobro. Česni. Nema Wi-Fi, ja. O, kako mi je lijepo kad nema Wi-Fi, ja. Evo ga. Ujebote. Ne izgledaj čovjek. On nije ušli. Ne šao. Vrš 14 svjetsko prvenstvo. Team Crow. Costa Rica. Ajde, ba, vi fijemaš! Tu ti imamo. E, tako. Jerano, je proti kronu. I ljudi, evo nas prvo nešto vas teka, ali evo je mu tetko, hajde. Wenn Kampjasso jetzt nicht trifft, ist Deutschland im Halbfinale. Lehmann, komm! Ja! Du hast die! Du hast die! Deutschland steht im Halbfinale! Und Lehmann ist der Fußballgott heute. I ljudi, evo nas ponovno nešto šteka, ne znam, ja. Ja, da ste, jeste. Sergio Romero, Argentina. Tanto mesmo. Ko su to, Snyder? Ali evo, vrati se za neki sekund, hajde ko... Romero. I šta ja ću pričati s kamerom? Gdje ste vi, šta ima? Ja govorim, ja nešto da snima, da ne snimam samo reakciju, da snimam nešto drugo, ali... Pišite u komentarova pitanja i odgovore, pa ćemo to snimati. A, može, može, može. Može, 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 može. Može, može. Hajde, čao. I ljudi, to bilo to što se tiče ovog klipa i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!